Čuvaj se, čuvaj se. Gdje gori ako? Krušite jeb. Jebeno. Jebo moj, jebo te brda, čo skunde. Jebo te brda, ale nema flash. Nema šica, da. Ja volim biti smrta. O, lopo. Lopo, aha, ne dobijem ništa. Ajde, jeb te vi, jeb. Točno, ne možete izgleda, ne mogu držiti. Sada kao čo. Doć. Ne, molim, što buzi, ja ne. Kazi na od klubi, ono je najljepo. Nije, ovo je bilo. Ja sad moram si izlako što... Ali ne reći, ima glavu. Svoj prostat.